A dobro, ovo je prvi deo ove utakmice u kojoj smo mi uspeli da napravimo prednost 2 gola. Prednost je velika i dobra, ali ona ne garantuje ništa. Mi ćemo morati za 10-ak dana da ponovimo najmanje ovakav pristup drugoj utakmici i ako ne i bolji, i da probamo da neki pozitivan rezultat i u Domžalama napravimo. Ja se nadam da ćemo moći. Pa u igri je bilo dosta dobrih stvari u prvi 45 minuta, pa i u 15 minuta drugog poluvremena. Bilo je mnogo mirnije su igrali nego što inače igraju, mnogo kontrolisanije kad smo u posjedu lopte, pa i kad nismo u jednom dobrom bloku su stajali svih 45 pa i 60 minuta. Imali smo kontrolu igre, kontrolu pasa i kroz pas došli dali 2 gola, mogli smo da napravimo još 3-4 ozbiljnije šanse. Međutim, ono što nije dobro, što sam danas video, a to je da mi posle 60. minuta polako na fizičkom planu padamo. I dobro je da sam to video danas, da znam šta ću morati da radimo ova naredna 3 dana i sledeće nedelje i do kraja prvenstva. Mi nemamo više prostora velikog da podižemo to, jer mi imamo još mesec dana takmičenja, imamo dosta utakmica sa ovim kupom i morat ću da budem tu jako oprezan, da probam da podignem na taktičkom delu nivo igre na viši stepen i da kroz to probamo da kompenzujemo ovaj deo koji nam nije dobar u završnici utakmice.